pričali sinoć i kao sve je top i sad ti opet pričaš ovako. I opet se ponašaš isto. Komentariš i klip kako je, u čemu je poenta klipova. Ali ti se opet ponašaš hladno. Jesi ti ohladio? Nisam, bre. Nisam, nego pričamo generalno. Sad ako ti ne teram inat, što... Pa dobro, ako ti ne teram inat, zašto se ponašaš tako? Opet. Pa isto opet. Ma ne ponašam se isto, nego pričamo o klipu generalno. Dobro, ali ovdje komentariš da si ti ohladio. Muljaš, petljaš u krug, razumeš? Pričaš onako kako jeste, jebote. Pa rekla sam. Pa nisi. Rekla sam da si ti, zbog toga što sam ja htjela da teram inat, rekla sam, nemoj zajebavati. Tako je. Ali rekla sam to. Za ono plakanje što mislim, ja kažem zašto si plakala, bo. I ja mislim da si zbog toga plakala. I ne može niko da me ubedi da je nešto... Dobro, ja kažem da nisam. A ja ti kažem da ne mogu da ubediš. Ja kažem da je 100%. Pa što treba da se ubijemo? Zato što sam ja to prokomentarisao ovde, ti si onda otišao tamo nastavila plač. To je to. A svi pričaju da se ti ohladio, što ne dam nam to što? Da sam se ohladio, bi skonio tebe. Pa što ne kažeš to, brate? Kazat ću, kad dođe vreme za to. Pa to treba sad da kažeš kad to pričaj, brate. Šta je ovo? To mi je katastrofa, brate. Šta ti je katastrofa, brate? Pa to mi je... Šta ti je katastrofa? Šta ja da kažem šta je katastrofa? Šta je katastrofa? Katastrofa mi je, tebi katastrofa. Katastrofa mi je što pričaju ljudi da se ohladio, a ti ne da... Ma ne interesuje neko što priča, druže, shvati da me ne interesuje. Pa dobro, onda kad ja kažem da me ne interesuje šta je ko priča, ti se ljutiš na mene. Ne ljutim se, ja pokazam se ljutim. Ja se ne ljutim.